otkud, brate, Tanja Savić kod vas? To je bila izdaja ove publike. Ali i one publike. Znači... Kako god je došao i pojavio se s koje god strane, bilo je ne, do Tanje Savić. Mi smo južnjaci, znači neka mora dublja emocija da nas potera da bi mi nešto izbacili na traku. I onda kad je došao Tanja Savić, ja sam rekao, to je to. To je bio izlazak iz komfort zone. U tom repu okruženju to ti je ko Beckham kad je dobio crveni karton. Znači svi te pljuju. Ili ćeš da svoju karijeru oteraš korak dalje, ili ćeš da se ostaneš da tu i smrdiš još godinu, dve, tri. Da budeš real kod mame Gajbi. Na musač.